I pozdrav svima i dobrodošli u moj novi gameplay. Ljudi moji, danas igramo multiplayer, nastavljamo dalje da buđimo naše puške. E sad, ovako, u prošloj epizodi gledali ste kako smo buđili onaj vektor. Ostala nam je još samo bila jedna misija kako bi dobili taj gold skin za tu pušku. Ja sam to danas završio, kao što sam rekao u prošlom klipu, znači to neću snimati, znači završit ću samo tu jednu misiju i dobit ću taj gold skin. Tako da, ali prethodne misije smo odradili u videu, kao što ste mogli da vidite. Ko nije video, neka pogleda prethodni klip, pa nek se vrati na ovaj. A ovog puta, ljudi moji, radimo za drugu pušku, idemo nju da upgradeamo na gold skin. Tako da idemo sada u gameplay. Idemo na weapon i idemo na custom loadout 3 i kao što možete da vidite, evo je, ljudi moji, znači, dobili smo je, konačno, brate, dobili smo gold skin za ovaj SMG. Znači, evo kako izgleda, iskreno prebrutalno izgleda, nego onako ono da je po defaultu, najiskrenije. E sad, pre nego što izašao Warzone 2, ljudi moji, za ovaj gold skin je trebalo samo da odradite ove 4 misije. Sada trebate da odradite i ovde još jednu misiju kada pređete sve ove ovde misije za ove 4 boje ovde. Dobit ćete na gold skinu još jednu misiju, a to jeste da napravite 3 kila, to je da napravite 3 kila, a oni da vas ne ubiju. I tako 10 puta morate. Tako da malo je ono zajebano, mislim ono, to nije bilo do sad, znači tek kad izašu u Warzone bacili su još ovu misiju kao malo da otežaju, da se ne dobije tako lako taj gold skin, ali dobro. Ovo je platinum, vidjet ćemo da li ćemo ići ka platinu, brate, ali ovaj skin kad bi odslučali, brate mili, znači ovo je neverovatno, pazite ovo, kako se pomeraju boje. Ali, okej, znači imamo tu pušku i imamo našu M4-ku, kao što ste mogli da vidite, znači i M4-ku imamo zlatnu. E sada, ja sam teo da otlučem jedan novi SMG. E sad, pa idite sad ovo, ljudi. Znači, ja sam teo da napučim, sad ću da vam kažem koji tačno SMG. Sekunda. E, ovaj ovde. Ali, šta trebam da uradim kako bi dobio ovaj prvo SMG? Trebam da otlučam ovu pušku 556. To je ova ovde. Ja sam nju otlučao. E sad, i onda, i ona mi bila zaključana i onda sam trebao da otključam ovu ovde, isto se zove samo 762. Znači prvo sam morao nju sa njom da igram da bi bio level 13 kako bi otključao ovu ovde pušku. I sad sa ovom puškom moram da budem level 12 kako bi otključao ovaj SMG koji ja hoću, brate. Ono, what the fuck, brate, baš su ga ono otežali, brate, nije bilo tako, nego ono po levelu, koji si level, kao što vidite gore, ja sam 53. koji si level, tako otključavaš puške. Sad ovde je skroz drugačije. Ali, ova 556 puška, koju sad trenutno koristim, ja sam odigrao par mečeva i stigao sam do level 6. Otključio sam par nekih sitnica. Tako da, ono, iskreno, ova puška bukvalno nema recoil, ljudi moji. Nekako je OP puška, iskreno. E sada, odigrat ćemo par mečeva sa njom. Čisto ono da krenemo da radimo ove misije. Kao što vidite, znači, ja sam, evo, koliko sam napravio, 26 kilova, trebam 50 da napravim. Ali, s tim što za ovu misiju nam treba level 8 puška da bude kako bi otlučali ovu misiju, to je da uradimo 10 double kila u meču. I ovde trebamo da uradimo 50 kilova sa supresorom, ok? I ovde trebamo da uradimo 10 hip fire kila. Ok, brate, ovde je malo drugačija misija kako bi dobili ovaj gold skin za ovu pušku. Tako da idemo da sa ovom puškom sada. Znači, to je to, ona je spremna. Sad ćete vidjeti, bukvalno, znači, ono, nema, znači, jednostavno, nema, ljudi moji, recoil puška. Znači, ono, neverovatno je. E, uzet ćemo ovaj token, imamo na sat vremena, kako bi dobili više XP-a za pušku, kako bi dobili što brže sljedeći level. Tako da to ćemo sada, to će nam olakšati da što pre upgradeujemo ovu pušku što se tiče samo levela, ali ne i skina. Znači skin, to morate raditi misije za to. Tako da ono, idemo dalje. E sad, posle ove puške vidjet ću da li ću SMG, ljudi moji, da upgradeam na gold skin, onaj što sam teo, ili ću onaj sniper. Znači, dvojim se između te dve puške, ali vidjet ću. Pošto imam jedan SMG već upgradeujem na gold,
vidjet ću da upgradam ovaj snajper, pošto nijedan snajper nemam upgradan na gold, tako da verovatno ću snajper sljedeći, ali ne znam još, razmislit ću. Ok, ništa, evo je mapa, to je to, idemo, let's go. Ajmo malo tryhard, ha, šalim se, vidjet ćemo da li ćemo tryhardovati. Inače, gledaj kako izgleda puška, brate, znači ono, ko bi rekao, brate, da je to ko OP puška, sad ćete vidjeti, bukvalno, znači, puška, znači, nema, ljudi moj, recoil, znači, jednostavno nema recoil. Ok, ja sam pravio malo pauzu, brate, malo se zagrejem. Da li ima nekog ovde? Ne, sveći da nema nikog. Opa, ovamo se pucio. Ej, da ću ja napraviti prvi kill ili će oni na meni napraviti prvi kill? Ajmo da vidimo. I da, igrica za bode. Strašno. Ništa ljudi moji, tražimo ponovo meč. Igrica, kao što ste vidjeli, skroz zabola, tako da jebi ga. Ali to mi se dešava samo na ovoj mapi koju ste vidjeli. Znači, samo na toj mapi mi se dešava da zabode igrica, to je za crasha. Ne znam iz kog razloga, brate, molit ću Activision da ovo popravi što pre. Mislim, ono, bukvalno. A to mi je jedna od najdržih mapa, iskreno. Ok, našlo je meč. Bukvalno, brate, ono, proći će mi ovo vreme koje sam stavio ovaj XP za pušku, brate. Proći će mi, ono, sat vremena dok uđem u game. Aj sad nek mi na ovoj mapi bude crashovalo. Ovi već igraju, brate. What the fuck? Da, brate. Oni su na pola meča. U jednog lika. Pao. Ovi su stavili nešto. Mislim da ja nisam vidio to. To je to. Okej, okej. Ljudi, morat ću malo da čutim kako bi čuo ovaj ljude kako trče ovdje po mapi. Da znam gdje da ih čekam. To je to. Gdje si pošao, pri? Okej. To je to. Šta im radim, brate? Ujebote. Jedan kolik tamo. Evo ga i ovde! To je to. U, 14 metaka sam ujao. Sad će neko da mi uhvati u reload, 100%. To je to. Gdje si pošao, bre? Ne! Jebem ti, stavili u minu. Okej, imamo ovo da ispalimo. To je to. Jedan ga likovam. Pao! To je to. Uuuu! Okej. Opa! Nećeš, bre. Opa, i ovu pušku smo digli na level 4. Nice. Opa, još jedan. Ovdje je jedan. Okej, moram da reloadam. To je to. Evo, promašim. Jebote, flash. To je to. Jooo, ispavnuo si iza mene, brate. 14-5 mi skoro. Tamo snajper. Gde ćeš, bro? Ja! Mora! Mora drugi da naleti. Brate, ovo je ne pada, like. Kao da mi je oslabila puška.
Nećeš. E, pazite ovo, četvrti smo bili, ljudi moji, iako smo ušli na pola meča, gledaj ovo, 21-13 nam skor. Nice, brate. Iskreno, odličan game smo imali. To je to. Ništa, idemo sad odmah ovaj, u sljedeći. To je to, 54. level smo. Nice. Sad ćemo možda u 55. Ha. Ok. Level 7. Level 8. Level 9. Nice, brate. Už malo i level 10, brate. Ok, ovo smo level 4. Ok, čekaj sad. Gdje mi je ovo? Ok, ovo. To je to. Ok, nemam četvorka. What the fuck, man? Idemo ovde, ovde. Otključili smo... Neću, brate, da imam nijan scope. Ne treba mi. Ok. Da, moram onu prethodnu pušku, brate, u 762 da digne na level 16 kako bi mogao da stavim ovo. Ok, ovu misiju, ljudi moji, još malo i završavamo. Još 5 kila nam samo treba. I to je to. I onda moramo da stignemo sa ovom puškom na... Ovaj... Na level koji... ne moramo, brate. Već smo krenuli sa ovom misijom, brate. Nice. Ok, imamo 1 od 10 ovo double killa. Kao što, oj, što neće da padne, brate. Gle ga ovaj. Uvijek mi uhvati u reload, e. Ovdje jedan. Gde ćeš, bre? Koji refleks, e. Evo ga, level 10. Nice. Jebote, snajper, kako ti to snajper? To je to. Weapon challenge complete. Ok, prešli smo jedan challenge. To je jedan sa 50 kilova. Jaj, zabaluj drugog, brate mili. GG. Na ovoj mapi najviše mrzim što ljudi dosta kempaju, brate. Znači, evo, ovo je double kill. Znači, ovako dvojicu kad... Sjebete odma, to se računa kao double kill. Okej. Valjda bi mi tamo računalo, nemam pojma. Mislim trebalo bi da računa. Ovo je ispod mene. Long shot! A vidiš, nema ovde njih nekoliko da se pojavi. Da bi ja odradio brzih double kill. Uva, sam ispromošio ovog. Sad nisam. Okej, peti smo bili, 19 killova, malo loši game, brate, ne volim ovu mapu nikako, ništa, idemo još jedan, ljudi, game da odigramo. Okej, level 10, level 11 puška, level 12. Okej. Sad smo otključali i, ljudi moji, onaj SMG koji sam trebao pre ove puške da buđim. Tako da, može čak se prebacim i na onaj... neću u mapu. Može se prebacim na onaj SMG koji sam teo. Ali ajde, već smo počeli ovdje, znači ovo smo već odradili, tako da ovo možda i završimo za ovu pušku, ovaj gold skin. Neće da mi nađe ni jednu drugu mapu, brate, ono, what the fuck! Ali nema veze. Idemo. Ovo je već krenuli.
A, da. Ne mogu da se okrenem kako treba. Ali ova mapa je zajebana u pičku materinu. Gdje sam se zaglavio ovo? Brate, preglednost ove mape je nula. Gledaj gdje mogu se da se štekaju. Gdje si pošao bre? On će tu meni ovo ono. Ovdje se štekaju, evo ga. Ujebote, šta je ovo unutra? To je to. Ujebote! Da sam znao da ga se čekam tu da napravim double kill. To je to. Nećeš bre. Brati, koliko je teško pada, jebote. To. No, 10-4 nam skor, nije loše. U level 14 već puška, brate. A problem je taj što, brate, igramo s ovima sa PlayStationa, brate. I oni imaju i oni imaju, brate, loko, no, vidiš, loka im za čas glavu, brate. Dok meni kurac je da loka. Ali jebi ga. To je to, double kill. Uhuhu, kako sam uleto. Level 15 čak. Ovdje. Jeste unutra? Gle, ovaj gdje se kempa, brate, mili, je! Likovi se kempaju, bre, alo! Okej. Kako sam ga promašao nožem, jebote? What the fuck? Okej, victory! Drugi smo bili! 21-14 skor! Nije loše, iskreno nije loše. Možda je moglo bolje, ali dobro. Ovo još malo, tačno smo na pola, brate, da budemo 55. level. Okej. Level 14, level 15 smo već, brate, s ovom puškom. Ovo je nenormalno, brate, koliko smo brzo napredovali, iskreno. E da, treba će nam... Brati, mili, kako je ovo supresor. Aha, morat ćemo umjesto nečega. Šta će mi laser, ajde, stavit ćemo... Brate, kakav supresor imamo sad, e. Ali jebi ga, morat ćemo sa supresorom zbog ove ovdje misije, znači 50 kilova moramo. Okej. Ovdje imamo 3 od 10, to što smo rekli da će biti lagano, ali ja ću, ljudi moji, pripremiti ovdje, dodat ću još jedan šesti loadout i stavit ćemo, M4 imamo. I evo je, konačno ovaj SMG, brate. Svi hvale ovaj SMG, tako da vidjet ćemo kakav će biti ovaj SMG, pošto svi ono kažu da je ono OP za Warzone. Pošto meni u multiplayeru ne treba. Ja inače igram multiplayer samo kako bi upgradeo ove puške za Warzone. Tako da eto. Uglavnom eto ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom. A mi se vidimo u sljedećem. A do tada jedan veliki, veliki pozdrav. Aj, čao!